Mi smo dobili priliku da organizujemo sastanak klubova druge lige. Ovo danas će biti, da kažem, taj prvi sastanak i dogovor sa predstavnicima Košarkaškog saveza. Izlače se brojevi i parovi za takmičenje. Takmičenje će se ove godine odvijati u dve grupe. Ja sam već sam o tome nešto pričao i mi smo ta južna grupa i mi se imamo velike ambicije da ove godine pokušamo da napravimo to što već nekoliko godina pokušavamo, odnosno da osvojimo jedno od prva dva mesta koje vode u Košarkašku ligu Srbije. Još jednom se zahvaljujem Košarkaškom savezu Srbije koji je pružio priliku i nam ukazao poverenje da ovaj sastanak napravimo u Palanci danas. Naravno da pre svega odgovornost pripada nama samima, da u tom prvom naletu prevencije budemo odgovorni svi, a mi ćemo učiniti sve da sezona počne na vreme i da klubovi budu što spremniji. Košarkaški savez je predvideo niz mera kako da takmičenje krene. A ovo što smo danas u Palanci je meni jako drago. Mislim, Palanka 7 godina, ovo je 7. sezona kako igra drugu ligu, a i drago mi jer smo se malo izmestili van Beograda i naravno da ljudi vide kako, iz kojih para se zapravo finansira Smederevska Palanka, odnosno klub Mladost, dakle to je jedna zdrava sredina i da tako pošaljemo jednu jasnu poruku svima. Samo po reći o novom sistemu organizacije druge lige, dve grupe po osam? Jeste, dve grupe po osam, posle dolazi ukrštenje, ukupno je 22 kola, a na taj sistem smo sigurno prinuđeni zbog onoga što se dešavalo prošle godine i zato što imamo nepoznanicu za ovu. Svi bi naravno znali da voljeli da znamo po kojim mislima će se odvijati, ali situacija je generalno takva da je to za sada nemoguće. Sezona verujem da će biti specifična po mnogo čemu, a nadam se da ćemo je početi onako kako smo zamislili i da ćemo je završiti onako kako smo zamislili, ne kao prošle godine. Sigurno su ovi sastanci ovakvi veoma važni i pred početak sezone i tokom sezone, a onda i nakon sezone, kada ne samo da upoznajemo klubove, nego i čujemo neka njihova mišljenja, zapažanja, pohvali i kritike. Koliko je važno da se centar po Srbiji bude na pravi način? Smederevska Palanka je već 7 godina igra važnu ulogu u drugoj ligi Srbije, sada su aspiracije kluba u vezi sa plasmanom u viši rang. Koliko uspevate da probudite te centre? Znamo da je situacija jako teška, ne samo zbog COVID-a, već generalno. Jeste, situacija je u svim segmentima teška što se tiče financijske neke strane, zato je potrebno po meni da postoji nekih više ljudi entuzijista koji će to malo pokrenuti sa neke mrtve tačke i da se ne prave neki planovi koji bi trajali jednu ili dve godine. Znači, treba biti realan, treba napraviti neki dugoročni plan i samo tako će to moći da traje. Znači, generalno, budućnost Košarkaške Srbije upravo je u ovakvim centrima kao što smo Smederevska Palanka, kao što su ostalom i svi ovi klubovi koji će prisustvovati ovom sastanku. Jeste, ovo je naša liga, druga muška ima taj sistem gde svake godine po jedan klub najbolji iz tih regionalnih liga učestvuje, tako da se zadovoljava neka teritorijalna podela i ove godine će ova liga biti sigurno zanimljiva, ali kao što se rekao, verovatno specifična po mnogo čemu. Posle, ja ne znam sad koliko, ali nekog vremena sigurno se deli u dve grupe gde će biti baš teritorijalno podeljeni ti klubovi da se i tako lakša na neki način smanje neki troškovi. Da se zahvalim Košarkaškom savezu što je donio takvu odluku da se sastanci klubova druge lige mogu da održavaju i van Beograda. Ja mislim da se košarka ne igra samo u Beogradu, da se igra u celoj Srbiji i u manjim sredinama. To nadam se da neće da mi zamere gospoda iz Košarkaškog saveza. Šta bih još htio da kažem, Košarkaški klub Mladosti Smederevske Palanke ove godine obeležava 50 godina od osnivanja, a u Palanci košarka se igra 70 godina. Prošle godine smo obeležavali 70 godina od igranja košarke u Smederevskoj Palanci. Drago mi je što danas ovde se nalazi, koliko sam, nadam se da neću da pogrešim, predstavnici 16 klubova i 12 gradova u Srbiji, to je cela Srbija, to je nešto što je na nacionalnom nivou i voleo bih da u budućnosti dalje nastavi praksu da se ovakvi sastanci održavaju po unutrašnjosti Srbije. Hvala.